DKC-4709 je iz FAO grupe 360. Pripada hibridima nove genetike sa vrhunskim potencijalom za prinos. Stabilan je u svim uslovima proizvodnje. DKC-4709 ima flex tip klipa. Jak korenov sistem ovog hibrida dobro podnosi sušne periode, pa je tako osigurava prinos i u teškim uslovima proizvodnje. Snažna stabljika smanjuje rizik od propadanja useva, jer sprečava poleganje. Setvu hibrida DKC-4709 treba obaviti kada je temperatura zemljišta iznad 10 stepeni. DKC-4709 dobro reaguje na povećanje gustine setve.